Ok, ispraznila mi se kartica, tako da morala sam da ispraznim na desktop video i sad ovo je drugi deo. Da, hoću da vas podsjetim, molim vas, znači, subscribeujte se na moj kanal, lajkujte, komentarišite, jako cenim to, molim vas. Idemo dalje. Znači, hoću još jednu stvar da kažem iz toga. Ne znam gde sam stala, zaboravila sam, nije ni bitno, setit ću se, ali ovo je jako bitna stvar. Znači, kada mi sad, na primjer, ono što sam rekla u pretprošlom videu, kad sam govorila o tim rezolucijama, ok, to sve napisati na papir i rekla sam da kada se napiše na papir mnogo, kako da kažem, jako je moćnije to sve i dajete mu na značaju i mnogo je veća verovatnoća da će se to i ostvariti. Ali, ako naravno želite neke veće rezultate, bolje, konkretnije, prosto ćete više truda uložiti u sve to. Hoću da kažem da to ne mora da bude ništa samo teško i naporno. Možete kroz sve to da i treba u suštini, jer ako se ne zabavljate, onda to nije to. Znači, da unesete taj neki duh zabave, taj neki duh savlađivanja nekih prepreka, znači da gledate na to kao na neki izazov koji vi sad radite, eto, samo zato što vam se radi, nije vas naterala muka, ne morate to, ali vi to hoćete zato što ste vi jednostavno ljudsko biće koje voli da savlada neku prepreku, eto, to vam je u krvi, to vam je u genima, jednostavno vi to volite i to vas ispunjava. Znači, gledajte tako na to, unesite tu neku dozu zabave, nemojte se toliko opterećivati sa strahom. Znam ja da smo mi, ne znam, naravno ljudi, niko ne voli sada da ne uspe u nečemu i strastveni smo i sad mi hoćemo da to bude, ne znam, savršeno, ne znam ovo i ne znam ono, ali nemojte, znači, u startu kada hoćete da se bavite s nečim u životu, vi morate da se pomirite sa neuspehom. Neuspeh je sastavni deo toga, ne je sastavni deo da, ne i da žive zajedno, znači to sam i ranije govorila. To je nešto s čim se mirite i ne primate to ništa lično. Znači, to je sve jednostavno, kako da kažem, povezano i morate da prihvatite to da biste napredovali. I nemojte toliko da se opterećujete strahom, više se opteretite, jel da, tako kažem po znacima navoda, opteretite se time da budete dosledni. Da teško vam je ujutru da ustanete, ne znam, recimo u 5, ali ako je to nešto što zahteva da vi dovoljno imate vremena u toku dana da biste završili to što radite, vi morate da budete dosledni i da ustanete. Iako vam se ne ustaje. Ne ustaje vam se, pre bi se sad sebi pustili, ma ne znam, znači jednostavno sve biste učinili, samo ne biste sad ustali. Ali vi morate biti dosledni. To je taj napor o kome pričam. Ovo je sad samo jedan primer, znači ranog ustajanja. Ko zna šta je u vašem primeru taj neki napor, to vi najbolje znate. Ali recimo, neke stvari koje nam se ne rade, tako je lepo, udobno do sad bilo, šta sam uopšte ovo izmislila sad i uvela u svoj dan i uvela u svoj život, šta stalno nešto izmišljam. Nemojte slušati te glasove, budite dosledni, samo se setite onih, ne znam, sportista i šta znam, njima se isto ne ustaje ujutru, ali oni ustanu, oni odrade taj trening, oni su tu, oni prosto jednostavno ne čuju taj glas u svoj, izaberu da ga ne slušaju, da ga ne poslušaju, nego ustanu i odrade to. Znači, više unesite u celu tu priču, nemojte se toliko opterećivati strahom, nego se više opteretite time da budete dosledni, da stvarno to radite. Ako je to mini korak koji ste odredili, budite dosledni i taj mini korak odradite svaki dan, ali ga odradite i nemojte da dozvolite, dobro sad recimo razbolite se i to možete da gledate, naravno da nećete uraditi, ali posle toga dignite se na noge, znači, ili ako padnete u neku depresiju, čega će naravno biti, nemojte da dozvolite da vas ta depresija pojede i da posle kažete, ja, tako sam bila depresivna pa sam prekinula tu svoju novu naviku, taj kontinuirani rad na tome i sad eto, ja, teško mi da se vratim, back on track, ja, ne znam šta, ne, nema izgovora. Zadajte sebi da u ovoj 2013. godini nema izgovora za vas, eto, nekom to bude prvi cilj. Znači, nema izgovora.
padnem, ok, ustanem, idem dalje, obrišem se, protresem se, ono što Amerikanci kažu, poližem svoje rane, idem dalje. Znači, bukvalno tako radite. Tako rade uspešni ljudi i vi to možete. Vaš život će biti srećniji. Nemojte da tu svoju pesmu koja u vama peva, da, što kaže Steve Chandler, da umrete sa njom. Nemojte da je odnesete u grob. Ispoljite to. Nekome to treba. Neko to ceni. Nije bitno i da niko ne ceni, ali mislim što je matematički nemoguće, ali radite to zbog sebe zato što vama to pričinjava zadovoljstvo. Niko više ne određuje, ne znam, možda sada imate roditelje, decu, ne znam, muža i šta znam, i kao tu su sve neki faktori koji vas sprečavaju, ali nemojte da obraćate pažnju na to. Vaši roditelji koji su vam, ne znam, uvek govorili da to ne može, da to nije, da to nije isplativo, da oni će jednog dana prosto otići sa ove planete, to je neminovno, svi ćemo otići, jel? Ali, i šta ćete onda kad oni odu, šta onda? Prosto nemojte kriviti nikog za vašu lenjost, za vašu nepokretljivost, jer realno gledano, niko vam nije kriv. Vi ste zreli i sposobni da sami sebi odredite, to hoću da uradim, boli me ovo, šta ko misliš, šta ko kaže, pa baš me briga, ja ću to sad da radim. I to sam uvek govorila i sad vam kažem, šta god da volite, nemojte to podcenjivati. Možda je to u očima drugih ljudi neka glupost, ne znam, vi volite da testirate hranu. Mislim, to kad kažeš nekom u Srbiji, pomisli, bože, ko budaletina, ko je ali vi nemojte to da slušate, šta god da je to što vi volite da radite, to je za vas vaš svemir i tako se i postavite prema tome, znači kao da je to najveća svetlost svetlosti, radost, uzbudite se, naložite se, napalite se, znači budite u tome, budite hype, budite kao dete, znači poblesavite skroz u toj nekoj radosti dok radite to i to će vam se i ostvariti. Prosto to je neminovna stvar. Još sam htjela da kažem da uvek treba da nastojite na tome da ostanete pozitivni. Znači, to je isto jedna od stvari koja treba da ide ruku pod ruku sa tom vašom novogodišnjom rezolucijom. A to je da, kao što sam rekla na početku, znači u prošlom videu, da prihvatite ono gde ste i da uvek ostanete pozitivni, da uvek gledate šta je pozitivno u svemu ovome što vam se sad dešava, iako je ovo što vam se sada dešava totalni krš, sranje, dno, dna, depresija. Gledajte šta je ono što je pozitivno u tome svemu, znači šta je ono što ste naučili u tome, šta je ono što vas je, zbog čega ste porasli kao osoba, znači proširili svoje jezike, naučili, znači uvek gledajte, znači imajte nastojanje da gledate uvek pozitivno u tome, pozitivno, jer to je navika i kada tu naviku steknete, to će vam doneti samo dobro u životu. Uvek pratite svoj blagoslov, radite ono što vam prija i mnogi od vas me pitaju, a kako sad da radim ono što mi prija kad ja moram da jem ono što mi ne prija da bi ne znam šta imala da jedem ili ovo ili ono. Da, ok, to jeste, ali u tom slučaju sebe morate psihički, znači ne kažem da to nije teško, da to nije izazovno, ali onda sebe morate psihički pripremiti na to da eto to sad trenutno radite iz tog i tog razloga i da to svoje nezadovoljstvo što morate da radite, to preobratite u zahvalnost, što imate priliku to da radite i niste gladni i imate koristi od toga. Sad govorim primere, znači vi sad to prilagodite sebi, vašoj nekoj životnoj situaciji. Najbolje bi bilo da je sve oko nas flafasto i sad mi samo tako idemo i sve je flafasto i sve onako kako mi želimo i sve je super, mi se tako samo uživim, takav nije život, tako ne funkcioniše univerzum i prosto tako ne stoje stvari. Stvari jeste u tom kontekstu, jeste u tome da mi prepoznamo svoju moć i jeste u tome da mi stvaramo nešto novo, jeste u tome da se radujemo i da kroz sve to rastemo. To je poenta u životu, to je poenta univerzuma, to je poenta, nemam pojma nječega. Znači, da sumiram sad ovo što sam rekla, kako ostvariti svoje ciljeve? Rad i samo rad. Znači,
Ne možete ništa da postignete tako što ćete da sažaljevate sebe, da se žalite na druge okolnosti, ljude, države, nemam pojma nija šta, račun za struju, nego jednostavno uzmite konkretno sa ovih svojih 10 prstiju, sa ovom glaudžom koju imate, sa mozgom, sa vašom kreativnošću, sa vašom nekom vizijom kako vi vidite svet, opustite se, znači pustite se u to sve i otisnite se u svet ispunjenja sopstvenih želja, jer vi to možete. Ove 2013. godine možda postignete mini korak, ali postignite ga. Znači, postignite ga, taj mini korak, i budite zahvalni, budite ponosni na sebe, jer taj mini korak možda vama sad oko ovoj vašoj nekoj razmaženoj glavi ne znači mnogo, ali verujte mi, kada krenete to sve dajte, shvatit ćete koliko znači i taj mini korak. Ali prosto, kada nešto krenete da radite, nemoguće, znači vrata se samo otvaraju. To tako ide, jednostavno vidjet ćete. Samo se otisnite u svet i krenite to da radite. Šta god da se bavite, znači, opet ponavljam, nemojte to potcenjivati, molim vas, nemojte znači te neke kao društvene norme, neke usvojena neka razmišljanja koja ste vidjeli na TV-u od roditelja ili bilo gde, nemojte to da imprintujete na svoj život i da onako prislonite to onako kao neki model, onaj blueprint na svoje neke snove i onda da svoje snove modifikujete naspram toga. To je sranje, znači to nemojte da radite, nemojte sebe da menjate, verujte u svoj san, šta god je okolina i kako god, verujte da je to i sanjite veliko, usudite se da poželite ono što zaista u dubini sebe najviše želite. Znači ovo zvuči totalno zen, ali razumete šta ću kažem, znači nemojte da se stidite jer želite sasvim super, sasvim normalno i sasvim prirodno za nas i usudite se i poželite najviše što možete i pretvorite ceo vaš dan u to što želite, znači kao što sam rekla, pričajte o tome, neka se ceo vaš svet vrti oko toga i sve više i više će to postati deo vaših misli i preobratit ćete svoj fokus znači na to i jednostavno možete samo da profitirate od svega toga i da se pre svega dobro osjećate, zato što čovek se dobro osjeća kada je ispunjen, a ispunjen je kada radi ono što voli. A kako postići to da radimo ono što volimo jeste da krenemo sa prvim korakom. Ne da razmišljamo, sedimo i da razmišljamo o tome kako smo bedni i jadni i nemamo uslove, nego da zasučemo rukave i da konkretno uradimo taj jedan mali, skrnavi, prdavi, nikakvi korak, ali da ga uradimo. Tako kreće to sve i na kraju završite tako što postanete uspešan čovjek, srećan čovjek. Ništa, to je to, mislim da sam sve rekla što sam htjela. Subscribeujte se na moj kanal, lajkujte, komentarišite. Molim vas da ispod u komentarima napišete vaša mišljenja, šta vi mislite o tome, koji je vaš cilj, ako želite da podelite sa svima nama. Znači, ja sam rekla u prošlom videu koji je moj cilj i nemam pojma, ako želite, znači ja bi to jako voljela. I eto, ja se nadam, znači ja sam sebi odredila taj cilj i voljela bi da do kraja ove godine ga ostvarim. Kako i šta ne znam, znam samo da me to jako raduje kada pomislim na to, kada pomislim na taj nakid i kada pomislim na to sve, jer napravit ću uskoro jedan video, to sam baš planirala da napravim, da podelim sa vama neke stvari koje sam radila u prošlosti i da vidite kako to sve izgleda, eto čisto da se malo pohvalim. I eto, razmišljat ću o tome, razmišljam o tome stalno, već dugo vremena, ali prosto eto, sada mislim da je baš pravi trenutak za to i da je došlo vreme za to i da sam dovoljno sazrela, i psihički i nekako mentalno i ne znam, ja fizički, da sam sposobna da to postignem. Tako da jako se radujem svemu tome i zato vam i ovaj video pričam i govorim vam da zaista, eto, usudite se i vi na tako nešto, poželite. Ne možete ništa da izgubite, ne možete biti nesrećniji nego što ste sada. Nema šanse, možete biti samo srećni. Tako da znajte da ovde sa ove strane, znači, postoji jedna osoba koja ima svoje želje i svoje strahove i sve ono što i vi imate i da, eto, borim se i ne odustajem, znači, nego razmišljam samo onome što želim i vodim se time svaki dan. Ljubim vas puno i vidimo se. Ćao!